un peaj mura scarca che io sto per rimasto. Sada mučet. A ti vidim. Evo da ovo čovjek. Ubijen. Ja skačem do ovo. Maestro, chi pembe? Kako ga si sopra? Si so ga ba, luko, ocel. Pljuno ga. A ja si so bolesno, bo. Koliko smo iskeli dok su letli? Pa ja jednog sam skinuo dok je letio. Vid vina, bo, te niđe veze. Ali kak svi skoči iz toga? Šta ćeš? Kažem, ne ja šta ja ovdje prije. Prije nek se će skoštao dole. A, dole se naj parkiruo jedan. Jara me dočekuo, znači, a neće ono pa dobran da mi ga otkači, znaš. A, znači. Kontaj ti da sam imao...